Dobar dan, deko. Dobar dan. Kako se zovete vi? Mančić Milivoje. Meni su rekli da ste vi jedan od starijih u Dojkincima. Koje ste godište? 30. Kad sam stasao da počinjem da pamtim, kad sam postao dečak, pamtim da je bilo 12.000 ovaca tu na području sela. Selo je brojilo oko 180 domova u to vreme. Porodice su bile velike. Najmanja porodica je bila od 3 člana, pa 5, pa 10, 8, pa 15, pa do 20 imalo porodice. Ta su porodice imale mnogo deca? Mnogo. Kude su braća složni da se ne dele brzo, te porodice dožive po 20 dužda su u kuću. Jedna žena, mahom je bilo normalno petoro dece, svaka žena da ima, skoro. 4, 5. To nezamislivo bilo kao sad, to čuvu jedno dete, kaže imam decu, pa to nema ništa kad jedno. Vi ste ovde išli u školu? Ovde. 120 đaka smo bili. To je bila od prvog do četvrtog ili ste imali? Od prvog do četvrtog. 120 đaka. Mm-hmm. Sad škola ima đake, nema? Nema, još stoji, ali sklon da pada već. Škola propada? Propada. A domaćinstvo od čega su živeli? Isključivo stočarstvo. Poljoprivredom su se bavili, ali je poljoprivreda vrlo slaba bila. Sad nekako, ne znam, lakše li prevrću tu zemlju s traktoriti i bolje li se obrađuje. Sad se rađa, da je tako bilo onda, ne, bilo bi život mnogo bolji. Pa isključivo od stoke. Ovce, pravili smo bačiju, pravljen je taj kaškavalj. Prvo su dovodili gazde tu od sa strane, pa su zakupovali mleko i pravili. A kasnije se napravi zadruga, pa je zadruga preuzela, pa zadruga prerađuje. Ali... Zadruga je dugo dobro radila? Dugo, dugo i dugo. Sa skoro zadruge propadoše. Zadruge su propale i kažete mi, jel moglo da ste živi? Gde ste prodavali sve te proizvode? Mleko, jagnjad, kačkavalj? Pa, ste nosili u Pirot? Su dolazili ovde da kupuju? Dok nije bilo puta, dok nije bilo prevoza, počuvamo jaganci i teramo sa majke. Teramo i peški za Pirot i prodavamo dole. A kasnije, kad postale zadruga, ona je to regulisala i izlezoše vozila. I vozila od kupe tu sve u selo na vagu i isplatiti. Blagajnik dojde i isplaćuje, a oni teruju to gde teruju. Koliko ste vas bili u porodici, deca? Koga ste imali vi? Otac, majka, vi? Najviše smo bili 18 duš. U porodici? U porodici. Baba, deda? Imao sam dedu i babu, imao sam oca i majku, imao sam čiču i strinu. A čiča mi je imao 6 deca, a bašta mi 4. Znači, oni 10 i čiča i strina i tata i mama i deda i baba šestina. 16 i kad postiže brat mi tako ženiše, 18. član je došao u kuću. Jeste svi zajedno privređivali, jel ste bili zajedno? Svi zajedno. Nema svađa? Nema svađa, nema. Deda je kao upravnik zadruge, ko šta zaradi, ko šta zaradi, njemu daje, komu šta treba, od njega traži. Tako je bilo.
A kažete mi, kad ste bili mladi, živelo se nekako, ljudi su bili prisniji, ajde neću kažem pošteniji, ali nekako je odnos između ljudi bio drugačiji. Drugačiji, sad je mnogo drugačiji. Bilo je neko drugarstvo je vladalo, ja ne znam kako da se... Više ste se poštovali. A, da. Komšija s komšijom. Komšiju, ma čitavo selo je nekako bolje sarađivalo. A sad svako zavidi svakomu, ja ne znam koji to djavo doterao do to. Kad ste mladi bili, kako ste se zabavljali, kako ste živjeli? Gde ste se skupljali? Skupljali smo se tu na sred sela. Uveče se napraviše korzom, ima ovo si tu određeno, dole jednu uličku kude se skupljamo i jedni dođu od ozdo, jedni od ozgo i svi se skupimo i pravimo korzo. Onda praznikom imali smo tu dole sproti ulicu, tu sad preko mosa tamo, imaše tu lug. Tamo smo se zabavljali najviše, tamo smo pravili svi omladinske skupove i... Gde ste se upoznavali s devojkama? Da, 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 da. Svirači imaše, naprave, svaki praznik napravi se kolo. Kako ste se snabdevali? Jesu bile prodavnice, ste imali lekare, kako ste to? Prodavnice smo... Prodavnicu smo jednu imali od uvek, od kako znam, pa posle su bivale i po dve, pa i tri, beoše sad u zadnje vreme. A... Tu je vojska bila karaula sa njima? Bilo je karaula, bila je vojska jedna tu je na 8 km izvan gore, uz reku. Narod i vojska, to je sve bilo dobro, tako? Sve to komuniciraju. Dobro smo živeli. Od titoizam, kad Tito zavlada, od onda je migracija počela glavna i na veliko. A do tad, po dva čoveka, ako eventualno se izmaknu iz selo, da se odsele, da su i mnogo, mnogo opterećeni i mnogo siroma, pa nema na šta da živi, pokuša tu, pa ne može, on vača svet. Sad je Dojkinci, jako je selo u koje mladi tokom leta dolaze, koliko ima sad ljudi? Misliš da je meštana? Meja, koji živite tu? Ne računam ove koji dolaze leti, nego... Vi što ste... Ima, treba, kam to, 70 čoveka, sigurno još te. Kad pamtite da je bila poslednja svadba ovamo, ali dojkinačka svadba? Kad se rodilo poslednje dete? To davno bilo. Pa nema od... 45. Počeli su već ljudi da burgijaju i da se sele. Kad se dete poslednje rodilo? I tu, ne bi mogo da se setim sa baš, ali pre 20 godina je to čak bilo. I više? Posle, i više. Crkva? Crkvu imamo. Lepu crkvu ispisanu. Ubava crkva. Škola? Škola beše velika. Imam kulturni dom napravimo. I sve beše lepo, ali narod ne stade i sve se to napusti. A sad samo dolaze leti i za vikend? Samo leti i za vikend, teka i ništa više. Ovi naši koji su otišli traktori ne može vrne. Oni su od loše otišli i nema šanse sad ne padati na pamet da se vraću. Iako je sad mnogo pogodnije od ranije. Jada mi je da sam sam mlad. Ja sam se bučil s devel plug sa moral, pa taman nabavi ubav plug, pa kupimo posle i traktor, taj plugat sami sedi na stenu. Te kasi,
gume na kola napravi, što sam se za kola pomučil. I ona mi ne trebu, prodal sam i goveda, i ovce, i koze, i sve. Dotrajal sam i deca siraz otidoše. Deca otišla, vi ste, s kim živite ovdje u ovoj kući? Ja sam živil sa zbavu do nekle dok mi je bila živama, evo, treća godina kako sam sam. Sad cijela ova kuća vi sam? Sam. Sin mi beše tu, najstariji, on je bil vojno lice, ali rekao ti na početku da se razbolel. A druge čerke, sinovi, koga imate još? Imam još jednoga sina, po togova sina. Pa čerke te su pomlade, one su oba dve udate dolu u Pirot. I dolaze, obilaze li vas? Obilaze. Ali ne razmišljaju da rade ovdje nešto? Jok, samo to da vardim kućetu, da ima deka, da svrčaju. A od poljoprivredu njim ne zanima ništa. Ako bi država malo subvencije da pomogne? Ne znam, država je dosta uložila tu, put je napravljen, voda je uvedena, struja, telefon, skoro što bi se reklo što je najosnovno za život, ima uslovi i sad ima i traktor i svaka kuća skoro ima nekakvo vozilce, bilo kakvo. Ili je kultivator, ili je traktor, ili je kamion. Pa zašto ne rade onda? Tije što su ostali, oni su ostareli, ne može da rade. Svaku nedelju po jedan ili dva otidu odavde na večnost. Umira selo? Umira, stalno. Stari, sve ostali, nema tu, nema, ja rekao, malo pre za 20 godine može da se rodilo, da te ne dam, od 50 godine posle na ovamo, da li se tu je rađalo, sve se to rađa samo u grad. Dobro, vi i ova kuca ste tu? Aha, imam 5 kokošće, 6. Dobro. Od stoku. Hvala vam lepo. Da ste mi živi i zdravi. Daj Bože. To je to.